Država nema zdravi ljudi, na to se sjebu. Na to sve sjebo. Kako misliš to? Pa staje baca se mamina i pička znala. Ovi zvali, brate, zaratili s nama u teraši mami. Znaš? Ko, šta Pa je ovi bilo? naši bušmani u terovima te zgadni. Bušmani zaratili. Ovi naši, da, zvali su na to da nas opljačkaju, da nam otmu sve i eto šta. Sve su oteli. A naši su zvali, ne razumem to. Pa da sve otmu. I sad su sve oteli i pušimo kurac. Sad ode omladina iz države, nema nikog. I to ti je. A di je sad, kako nema ni? Pa nema, odlaze ljudi, nema odleba čovječ. Sve oteto. Sve oteto. Sve, brate. Pa ko nam je oto, brate, to? Pa čifutska vojska i ovi naši. NATO, to sve čifutska privatna vojska, u teraši mami. Samo idu i pljačkaju i otimaju. I bombarduju i tako uništavaju civilizacije i to ti. U čovječe. Jebu im ti mati. Nemoj zezati. Pa idu. Pa šta se tu desilo? Ne Pa razumem. desilo se, brate, sad šta god radiš. U minusu si, neko računa nikog nema. Pojeo vuk sreću i to ti. Pojeo vuk sreću. Dule moj, tako ti je istina, brate. Da, pojeo vuk sreću. Nema, To je dobar izraz. nema je, brate. Jo, brate, Pokažeš da nešto kumpira. Dobro. Kad si kući? Sutra posle podne će biti. Hoš biti ove godine kući? Dobro. E, važi, Muki. Čujemo se, Muki.